I pozdrav svima ljudi, ja sam Komši, danas vidjet ćemo da testiramo Silver Cracker, znači ovu petardu, znači Silver Cracker i običan Silver i uporedit ćemo te petarde, vidjet ćemo koja od ovih petardi je bolja. I ljudi, što se tiče ove dve petarde, znači testirao sam ih i što mogu da kažem o njima, znači koliko sam primijetio što se tiče pucanja, mislim da ovaj Crack Silver malo jače, malo je možda jako, malo jače puknuo nego što je ovaj mali Silver. Ovaj mali Silver ima mnogo veći pitilj, mnogo je manja petarda, pošto se tiče ove petarde Silver Cracker, očekivao sam da će imati neki efekat pošto se baš zove Cracker, ali ništa od toga, tako da ove dve petarde imaju neku veliku razliku osim veličini, tako da koju god od ovih da kupite, dobri su mi, dobijete isti broj komada, 30 komada koliko ja znam dobijete, samo ne znam koja je, da li je ista cena ili su ove skuplje, tako da eto, to je što se tiče ovog Silvera, to je to što se tiče ovog videa, nadam se da bacam što ja sam Komšija i pozdrav!